Lawrence, ljubavnik Lady Chatterley. Pet puta, pet knjiga imamo za vas, zato što nas gledate, poželimo da vas nagradimo. Zovite nas 306-3452, pet knjiga za vas. To vam poklanjamo mi i Vulkan. A naša gošća vam poklanja sve što je umetno, što je kultura, Beogradsko dramsko pozorište, sreda, 30. novembar, biće izvedena predstava Terorizam, zato smo zvali Paulinu Manovu. Dobro jutro, dobrodošli. Recite nam, kada to čovek postane zao? Jer moguće na crno humorni način govoriti o svemu što se dešava? Pa, to je najbolji način. Zato što ako je, recimo, u pitanju tragedija, a o nekoj tragediji govorite na tragičan način, onda to, što bi se reklo, ne može da se gleda. Jer publika biva ubivena onim što vidi, jer je samo teško. Da bi se te stvari olakšale, da bi mogli uopšte da se prate, potreban je određena doza humora i duhovitosti. Ali kako baciti humor i duhovitost u nešto što je terorizam, u nešto što je opasnost, u nešto što je bolest savremenog čovečanstva, kako, dakle, civilizacija globalno raste i kako napredujemo na svim poljima, tako napreduje i ta isti terorizam. Mi se bavimo terorizmom prvo globalno, kao terorizam, znači podmetnuta je bomba na aerodromu. To je naša sad, jel te, nova stvarnost globalno gledana. A onda taj terorizam sagledavamo i u drugim okvirima. Okvirima partnerstva. E, znači, on se spušta na niži nivo terorizam, na međuljudske odnose. Niži, viši ili koji god, kako god je to, da, međuljudske odnose. Pa onda imamo terorizam na radnom mestu, pa onda imamo terorizam starijih prema mladima, pa onda imamo terorizam u vojsci. I tako da se ne bavimo, znači, samo onim što je od globalnog, idemo ka onom što... I svi mogu da terorišu jedni druge, čak i deca, roditelji, decu. Pogotovo u današnje vreme... I žene, muževe i muževe žene. Da. Pogotovo u današnje vreme kad ste rekli deca, koja su postavljena na pijedastal. Dobro. I gde je vrlo čudno sada vaspitanje dece, gde se postavljaju kao neki mali bogovi. Oni su na roditelje. Roditelji se često predstavljaju kao najveći neprijatelji dece. Terorizam, šta je danas terorizam na našem ovom ljudskom nivou, građanskom, da tako kažem? Terorizam je kada neko parkira automobil na pešačkom prelazu. Terorizam je... To vidimo svaki dan. Tako je, mi smo terorisani. Znači, teroristi su među nama. Svakodnevno, pa sigurno da jesu, na manje ili većina. Pljuvanje, kuce, ono što se ne pokupi, tako to je, pa vi ugazite, to je sve. Zar nije to neki način teror, to unesete u svoju kuću? Skupština, pratite što se tamo dešava? Pa, to dosta liči na neki šou, onako je povremeno kada menjam kanale, pa naiđem, vidim da su oni jako srećni što sad ih gledamo svi. Što su na televiziji? Da, što imaju tu pažnju javnosti, što onda mogu da se isponašavaju na prilično jedan realitetski način, da tako kažem. Dobro. Iz koliko priča ste vi na sceni ispričali svoju priču o terorizmu? Pa imamo šest priča koje su povezane. Povezuje glavni lik koga tumači Bojan Žirović. I jedan događaj, je li tako? Molim? I jedan taj događaj se prožima. On ide iz priče u priču. Dakle, prvo je aerodrom, onda dolazi svoj kući gde zatiče, već šta zatiče, da ne otkrivam, pa onda imamo terorizam na poslu gde je on šef, gde je jedna od koleginica izvrši samoubistvo, pa se onda ispituje kako je do toga došlo i ko koga tu teroriše. I tako dalje, eto, prosto... To je to. Šta očekuju svi ti likovi? Očekuju da to sve jednom stane? Svesni su da ne treba imati bilo kakva očekivanja? Ili očekuju šta? Nešto neočekivano? Pa, to je sve niz malih bombi koje pucaju. Na početku imamo bombu na aerodromu koja će bukvalno pući ili neće pući, jer ona je, što se kaže u tekstu, već pukla u našim glavama. Jer svi smo mi mete. Kada je meta političar, onda kažemo, aha, to je on zbog toga i toga što je čini. Ali kada smo svi mi mete, onda ta bomba pukne samim tim što je objavljeno da ona postoji. Onda kroz predstavu ljudi pucaju. Pucaju, po mom mišljenju, i zbog toga što, evo, recimo, kod nas, evo, odete u prodavnicu i sad ljudi stoju u redu i čekaju. Prodavačice nema, oni čekaju, niko ne kaže,
izvinite, možete da dođete da platimo to što imamo? Već svi nešto čekaju. Dakle, ne reaguju na vreme. Pa zato će da naljute, jer ako je naljute, tek onda neće da dođe. Pa nije baš tako. Mislim da treba da reagujemo na vreme, da ne bismo postali bombe. Jer ako ne reagujemo na vreme u tim normalnim situacijama, onda se to skuplje, onda pucamo na nekim besmislenim stvarima mnogo neprimerenije nego što bi trebalo. Kada bismo reagovali primereno na te stvari, recimo na zapadu, to ne može se desiti da vi stojite i nešto čekate. Da ovaj koji treba da radi nije došao ili neko ko treba nešto da obavi nije uradio, vi stojite i čekate jer ne smete neko pozovete jer možda će se naljutiti. To je stvarno besmisleno. I onda se dešava da tako ljudi pucaju na nešto što je neke sitnice. Recite nam još sve što znate i što želite o tramvaju zvanom Želja. Tako tu vas ima. Pa u Berlinskom zidu, pa u Nušiću. Ima da bi posla dosta. Pa ima, imam nekoliko predstava. Planu su i nove predstave za 70-godišnicu Beogradskog dramskog. Tome ćemo pričati drugom prilikom. A tramvaj zvani Želja igramo u Zvezdara teatru. I velika nam je radost i sreća što dosta putujemo sa tom predstavom. Gde ste bili smo? Pa bili smo od Kovina preko Loznice, Aranđelovca, Čačka. Sad ne mogu svih imena ni gradova ni da se setim, ali smo dosta putovali i nadamo se da ćemo i dalje nastaviti u tom dinamikom. I to pominjem zbog toga jer je publika van Beograda stvarno jako lepo prima tu predstavu, valjda zato što dolazi neka klasika urađena na neki stvarno onako lep način i jako smo dobro primljeni. Inače smo tu predstavu igrali za gluvoneme. Stvarno? Da, to je akcija u Zvezdara teatru. Što mislim da bi trebalo i drugog pozorišta da krenu tim primjerom. Da, jer je to publika koja je prvi put zapravo došla u pozorište i imala prilike da stvarno razume šta glumci govore i da prate pozorište. Hvala vam puno. A što se tiče ovih predstava u Beogradskom dramskom, Berlinski zid, dakle, igramo večeras u Valjevu. A, večeras ste u Valjevu. Da, večeras smo u Valjevu i vrlo smo radoznali kako će publika reagovati na tu predstavu koja je pa malo provokativna. Onda sasvim dobro. Publika to traže. Da, da. Imamo jednu albansku i srpsku. Znamo celu priču. Da, da. Malo se bavimo stereotipima, stvaranjem novih, razbijanjem starih. I još da pomenem tri klase gospođa Nušić, jednu divnu komediju koja se bavi, to je zapravo Kobajagi biografija, pseudobiografija o Nušiću, kako se ono ženio. Tako da, eto, pozivam gledaoce da dođu na ove predstave. Hvala vam. Hvala što ste bili gošća našeg programa. Naučiš. Tu je i Dejana iz magazina Hello. Reći nam što...